Imao sam veliku želju da pesma koje imaju veze sa Pirotom i popularne zabavne, da ih snimem u Pirot, kao moje rođeno mesto. Jer mnogi nisu znali da sam iz Pirota. I dogovorim se sa ekipom televizije Skoplja da snimamo to. I došli smo. Najnormalnije kamere, režiser. I gde, odakle ćemo da počnemo? Od Kale Gore. Ja sam već bio, napisao tu pesmu i pelo Moj Pirot je divan, tu prvu ljubav imah ja. Da. To je tvoja pesma? Moja lična. I tekst? I tekst i melodija. Posle Kale idemo na Nišavu kraj naše Lipe stare da snimamo. Završili smo to uspešno i sad treba da idemo u gimnaziju sa Kivicom da ovekovečimo kako smo počeli zajedno. Bravo. Ispred gimnazije dva policajca sjedne. Pričao sam i to, da? Sjedne iz druge strane, dve limuzine njihove. Šta radite? Rekao, evo snimamo. Šta snimate? Pesma, rekao, snimamo. I nešto telefonom se dogovaraju. I cela ekipa makedonska televizijska i sa mnom u policiju. A Kivica ispred gimnazije stoji da nas primi, pošto tamo treba da snimim pesmu sa Kivicom zajedno. I Kivica je rekao, mi odo smo u zatvor. Dovedao nas u miliciju i meni jedan prostak da kažem, nije to lepo, ali šta, ajde pričaj. Šta da ti rekao pričam? Pa šta radite? Rekao, snimamo. Pa šta snimate? Rekao, pesme. U međuvremenu Kivica je javio načelniku, kaže, mandu zatvoriše. I tamo sam počeo da izražem šta radimo. Zovnuše to koji nas je ispitivao. Zadržao se jedno, dva, tri minuta. Načelnik je naredio da nas puste. Koje godine to bilo život? Otprilike, ako je Kivica bio u gimnaziji? 60 i neke. Ne. Ne, kasnije. 80 i neke. Da. 80 i neke. Dobro, i vratite se i snimite. I snimili su tu pesmu, mada smo mi zamerili ovo iste makedonske televizije. Gde nas dovede, da kaže da nas zatvaraju ovde. A šta ste snimali tad, koju pesmu? Snimili smo moju pesmu, Moj Pirot je divan na Kale, kada naše Lipe stare. Bravo. Na Kej, sa Kivicom. Prvu pesmu koju smo, ja i Kivica, vežbali i naučili iz filma Crveni cvet. Pa Crveni cvet se zvala ta pesma. To sam pevao sad na poslednjem koncertu u Pirotu. Kako se zvala? U galeriji. U galeriji, tako.